skače po krevetu. Jedan je pao i dobio modricu. Mama pozva doktora i doktor reče: nema skakanja po krevetu uveče. Ne skači, ne skači, nema skakanja po krevetu uveče. 4 mala majmuna skaču po krevetu. Jedan je pao i dobio modricu. Mama pozva doktora i doktor reče: nema skakanja po krevetu uveče. Ne skači, ne skači, nema skakanja po krevetu uveče. 3 mala majmuna skaču po krevetu. Jedan